Pička, reci ja! Jebota bol! Halo? Halo Jovanka, posljednji put da vas pitam. Opet? Pošto živina? Pa na šta? Ja nemam živine prodata, mante me se ljudi zvači ja miliciju da me neko zmirava. Ali mi smo pročitali u oglasniku Pa jebem ti baba i oglas. Zna da ti jebem sve što ti zatvara bravle. Pa da dosta mi je svega. Ali da li to... Šta me uznemiravaš? Petla! Jebem i tebe i živinu, nije sam ja preduzeće pa da prodajem. Ma petla mi treba! Pa kurac ti moj treba, ne možeš ti da ja miliciju zove. Ne, samo petla! Pa, bak ti jebe mati. Platit ćemo. Dobro večer. Dobro večer. Gospođa Jovanka Kusić, Da, zovem iz elektrodistribucije. da, a što? Niste platili posljednji račun. Kako nije znam jebota bol? Molim? Platena i struja i telefon i pička materne još samo da plati. Gospođo, zadnji račun niste platili, sutra će vam biti isečena. No a šta? Samo da će neko doći da ga posijećem, ja sam platila struju, jedi ti se. Halo, Jovanka, Da. morate platiti struju. Hoćeš ti pičke moje? Ali morate platiti struju. Hoćeš ti pičke, evo čekam te zašto da patlo ko ti jebe mater. Ne, gospođo, morate Pa struju. na šta? Jebem ti ono što ti bravu drži. I pičku i kurac od pičke. Ali, Evo ja čekam te, samo dođi. ali morate struju da A platite. volim te kura za moju struju. Hoć muda, hoć jaja, hoćeš pičke, hoć glaskica. Pa ko ti jebe mater, jebem ti čer, šta se navrlo na ame? Gospođo Ma elektrodistribucija, pička, nema nika meni gospođa, ja jebo ti mater svoju. I bravo. možete tako da pričate. Halo. Ha, Dobro večer, gospođa Jovanka Kusić. kako ti znaš da sam ja gospođa Jovanka Pičkina? Molim? Kako znaš da sam Pičkina Kusić Jovanka? Ko si ti, šta si ti, jeste vi se pomamili? Ja se zovem iz elektrodistribucije. Ja, i šta dalje? Sada i pičke. Niste platili posljednji Pa račun. neću ni plaća, pa ti zaprazim ti materi. Molim vas, gospođo, nemojte Pa tako. molim ja tebe i pički paputu, šta hoćeš? Znaš ti da sam 60 godina i nije meni to plaćalo. Platite struju. Pa neće je nikad plata, ajde ti da platite. kaj. Nikad je neću plata. Dolazimo, isključujemo vam struju. Pa dođi, boli me kurac, ajde. I vodu. Ako imaš vodu, ni muda dođi. I vodu. Ma, ako imaš muda dođi, ba, ej. I šporet. Ma, i tičke. I muda. Ej, nasta, jebe.